U amneziji za sve vas koji sada kažem u toplim domovima, verovatno sečete, što bi Zola rekao, malo leba i kosine, neko peče rakiju, neko rakiju proba. Nećemo puno o tome, idemo dalje na naša pitanja koje je naš dragi Fran Pujas postavio našim zadrugarima. Evo ja ću odmah da iskoristim priliku da pozovem Miljanu i Zolu. Imamo pitanje i za Miljanu i za Zolu, pa se nadam da će onako trčeći korakom oni stići. Mateja, dok oni ne stignu, ti... U ovoj emisiji si napravio svoju rubriku koja nosi naziv Da li ste znali? Tako što je. To znači? Rubrika Da li ste znali? E pa ovako, Bane. Veliki šef je najavio da je ovo posljednja sezona Zadruge. Da. Zadruga 5. I ja sam za da mi nekako sumiramo utiske što se tiče svih 5 sezona, da kroz neke brojke možda kažemo šta se to sve dešavalo i da... Eto, ispričamo neke statističke možda podatke i tako dalje. Koji zadrugari nisu znali, a i gledalci, a ti si pomno pratio, vjerojatno beležio računa. Tako, ja sam beležio računa i došao do nekih ove informacija koje su 100% istinite. Da. I evo, danas imamo broj 10, jer je jubilarna emisija i 10. novembar, 10. emisija, pa bih eto sve u duhu teto broj 10. Broj 10, daj možda. Evo, recimo, ja ću prvo, ako se slažeš. 10 je broj kolena unazad dokle je Bora Santana najdalje stigao prilikom psovanja. Pa dobro, moramo reći da ima istine. Nećemo puno na tu temu, eto Bora nije li učestnik ove sezone i to. Da, samo da kažem, provući ćemo i bivše zadrugara, normalno eto unazad idemo i sve sezone u kojima su svi bili takmičari, a i u ovu sezonu ćemo da provućemo 2-3 zadrugara, tako da po 5, da kažem, informacije ćemo pošteno dati u svakoj emisiji. Ajmo vam kažem, 10 je broj obroka koje Beli ima odmah nakon kupovine. Evo, na neki način ima istine, znamo da Beli ponedjeljak i utorak jede onako široko, što bi rekao Zola, leba i kosine, napucaj se. A u sredu ujutro je već povuci potegni. Sredu već ujutro nekom jukro viršle, daj, ko ima jaje, malo ulja i to, ali dobro, kaže, ajmo dalje. Ajde, 10 je broj piva koje Peki popije ponedjeljkom uveče i viče, nidam mijan, ali govorim istinu. Realno znamo da je Beli dobar komentator na zajed, da je, meni Beli u glavi, da je Peki dobar komentator kad popije par zaječarskih. Što kaže Milan, zaječarski stav. Zaječarski stav. Ajmo dalje, Mateja. Kaže, 10 je broj santimetara koje označavaju dužinu noktiju koje je Marko DNK imao na klipu za Uskrs u Zadruzi 1 kada je poslao, slaže se, kada je poslao klip, kada je rekao vidimo se puno, a ono nokti, vrate, uradio French na noktima, nećemo, pozdrav za moje kumove Marka i Dinu, s obzirom sam ja bio kum na svadbi. Tako je, i posljednja informacija o broju 10. Evo kaže, 10 je broj. Posljednja informacija o broju 10, ali ništa manje važna, da je 10 broj ponavljanja uzrečice ovo ono koju Gagi Đugani izgovara tokom jedne rečenice. Tako je. Znamo da je u Gagijevoj rečenici od 30 reči 10 puta kaže ovo, ono, ima istine, slaže se, Mateja, bravo. To je bila nova rubrika, Mateje, da li ste znali, kod nas u studiju Miljana Kulić i Lazar Čolić, Zola, na koliko procenata, odmah te pitam. Buraz, na minus 50 trenutno. Sad ćeš mi reći zašto na minus 50, moram ti reći da je... Dobroveče, Vane, dobroveče... Sad ćeš Miljana dobiti reći prvo... Mateja, dobroveče, Fran, dobroveče gledalcima i slušalcima. Kad ja dam reč, ti ćeš pričati. Radio Amnezije i dobroveče mojoj porodici i svim ljudima koji me podržavaju. Verovatno si ti pametniji od voditelja koji su te pozvali u ovu emisiju i jako nas poštuješ. Naravno, ispoštovanje sam vas i pozdravila. Okej. I hvala na pozivu. Nema na čemu. Pre toga hoću ti kažem, Zola, da je Miki rekao za tebe da si John Goodman glumac. Ako znaš koji je glumac John Goodman, ako ne znaš, Miki će ti malo bolje objasniti tačno koji je to glumac. Kao što je i Miljana Kathy Bates. Evo, ja ne znam ko je Kathy Bates, ali vjerovatno Miki zna i naši gledalci znaju ko su ti glumci. Ne znam ni ja, Vane, iskreno rečeno nikakva glumica nisam. U realitiju apsolutno ništa ne glumim, tako da nema potrebe, ali okej, sprednja. Ja se iskreno bojim, kako odmiče realiti, da će postati Steven Seagal. Steven Seagal, izgleda će ti trebati snage i svega i stupljenja. Da budeš, ajde Zola, kad si već u minusu, da prvo postavi Miljani pitanje, da možda odeš na minus 75. Aj pre nego što postavim, aj prvo ću pitanje. Miljana, pitanje od Frana za tebe. Zar stvarno misliš da ti i Zola imate neku perspektivu zajedno, a niste ništa napredovali od početka vaše veze? I zašto dodatno stresiraš roditelje svojim odnosom? Ovako,
Hvala Franu na postavljenom pitanju. Ne postoje glupa pitanja, postoje samo glupi odgovori. Ne stresiram roditelje, to mi je najupečatljivije. I, mislim da stvarno Mariju je uvijek stresira tvoj odnos sa Zolom. Samo ti dozvoli da ja odgovorim na pitanje. Ne stresiram roditelje iz razloga što su digli ruke od toga. Pustili su me da sama radim onako kako ja smatram da treba. Samo ne žele da gledaju neke seksualne odnose i to ih jako uznemirava. Što se tiče mog i Zolinog odnosa, jednostavno i ponosna sam na to. Znači, toliko sam ponosna na svoju mamu što retko kad gleda zadrugu, dok je pre i gledala i nervirala se i na tatu što manje gleda, jer prvenstveno su najbitniji sami sebi i mama znači, je stavila... Znači, ti hoćeš reći da se ne stresiraju zato što ne gledaju? Nešto ne gledaju, nego uopšte, jer se moji napolju odem u dobu i mama nema nikakav problem sa tim. I dobro. To je to. A dobro, dakle, izvini, prvenstveno se manje stresiraju, s obzirom da nemamo seksualne odnose, bar na neki način manje se dobro, to da, jer mog tatu, moj tata je ponosan čovjek, mog oca je bilo inače blam i sramotan, nije izlazio danima iz kuće da ga neko ne pogleda, a on zna šta je nekome u glavi. Ponizila sam tu svoje roditelje iz razloga što, i prvenstveno svog sina, što se jednostavno pogubim, što me emocije, kako, ne mogu da suzbijem emocije, zaboravim i na roditelje, možemo oprosti i na dete i na gledaoce, znači prepustim se kao da smo sami oni i ja na ovom svetu, kao da gledaoce ne postoje. Da je meni u tom trenutku to na pameti, nikada sebi ne bih dozvolila takvo blamiranje. Što se tiče napretka našeg odnosa i budućnosti, baš iz razloga kada sam se vratila sa kontrole i opet napominjem, kada sam razgovarala sa svojim psihijatrom, pošto ovde mnogi aludiraju da vetar duva sa druge strane, da je moj psihijatar Marija Kulić. Ja lično s obezbeđenjem, sa dva muškaraca iz obezbeđenja i reporterkom idem, znači do toaleta ne mogu da uđem bez reporterke, pošto je žensko, da mi ne bi bio ostavljen telefon, bilo što šta slično, tako da je strogo zabranjeno pričanje o realitiju, samo o mom stanju i o tome kako doktorka... O porodici. Naravno, pita me doktorica, u čemu je tvoj problem, ja joj kažem, doktorice, nenormalno je što se previše stresiramo oko ove goruće teme, pa onda ona meni da neki savjet i stavi me, vrati me u godinu dana, to jest u prošlu zadrugu, gde se niko nije sekirao dok sam se ja ovde kidala i kada su mi sobi ova roditelja razbolila. Što se tiče, hoću da kažem da niko ne može da utiče, to što priča u vetru duva sa druge strane, Marija je ta koja utiče. Marija nije mogla da utiče ni u jednoj zadruzi, kajem se što sam se svađala sa svojom majkom, jer nijedan muškarac na ovom svetu ne treba da mi bude preči od nje, pogotovo osjećam posebnu vrstu grižne savesti kada se moja mama razbolela. Isto, vraćaju mi se te scene u glavi kada sam i lagala, izmišljala da moje sestre imaju Rolexe, da ih za mene baš briga, da im sav novac dajem, sestrama kupujem, to sam samo radila da bih isprovocirala mamu u tom trenutku i kajem se zbog toga, ne vidim budućnost trenutno iz razloga Fran. Ja želim da budem iskrena, prvenstveno prema samoj sebi i gledocima. Ja se jako osjećam ponižno, ja Zolu volim, to je neosporno. Neosporno je da se bez njega osjećam loše. Neosporno je da sam želela i grebala na sva moguća vrata da bude ovde sa mnom. Ali, ja mislim da zaslužujem prvenstveno u ljubavi je potrebno poštovanje. Misliš da Zola nema poštovanja prema tebe? U nekim situacijama, u više navrata. Evo, sad ću ti nabrojati. Iznosim mišljenje, naravno. Kad krenem da iznosim mišljenje i istinu, nekog zavoli istina i mišljenje, pa onda kaže, jebaću ti ja, sada da se ne izražava mater, popeću ti se ja na kičmu, vidjet ćeš mene, i onda se ja još ubezobrazim, i onda još više počnem sa provokacijama, ja kažem provokator sam, prema bezobraznim ljudima kada ustanem da pričam nešto, a oni mi dobacuju i psuju porodicu, jesam provokator i umem da isprovociram čoveka, to je istina. Zato što u tim situacijama on stane na stranu tih ljudi, kao što ste videli na pitanjima novinara, Dalile i Cara, da. Isto tako Dalila kada je meni prva izgovorila za Željka, što se meni izvinila Dalila, Dejan je rekao ovo je strašno,
i Lepi Mića i Karić i Mensur, on ni tu nije odreagovao, a najveće poniženje, znači od jutra se mi nije dobro, produkcija nisam spavala nego sam ležala i stavila ono crno na očima jer mi je mnogo loše bilo, nisam htjela nikog da gledam, samo sebe sam prezirala. Što? Iz razloga što je uzeo pivo od Filipa Cara, koji mi je dan pre toga govorio, otac ti je umro, bit će opet mašinica, ja sam ti raskinula odnos sa Zolom, ja sam ovo, ja sam ono. I to, on je njemu pričao i tražio 200 dinara, znači on je mene prodao, ponizio za 200 dinara. Isto tako, ne vidim budućnost, jer je on, trenutno kažem, jer je on u takvoj smo fazi trenutno, jer je on mene prihvatio takvu kakva jesam. I u Zadruzi 2, kada je ušao u studiju, je rekao, sviđaju mi se Mileni komentatori, sviđa mi se što je borbena žena. I opet da napomenem, mene ne stresira nije ili ti potriše nič, odnos sa bilo kim ovde. Ja. I komentarisanje moje. Zona, što smeješ? I komentarisanje moje. Ja mene, Zona, samo, mene samo stresira što on meni nabija grižu savesti, tebi neće biti dobro, naravno da mi neće biti dobro kad me on povlači situacija, a ja se nikada ne predajem, nikad mi zvezde padaju, nema sile, nema oka što će me videti na dnu. U prošloj sezoni sam mogla na dnu da budem i da izađemo, izdigla da se iz toga sezonu pregurala i bila treća, sada idem ka pobedi. I niko mi na tom putu, bez lažne skromnosti, znam da zaslužujem. Ja, i znam svoje kapacitete i verujem u svoje glasače. Smatraš, i on kaže, brini o našoj budućnosti. Za našu budućnost je potrebno da, da se razume. Financijski obezbedimo. Okay. Ja, ja ne želim da mi Zola u negativu. Čekaj, Miksi, da ne držimo monologe, da malo idemo kratko, imamo pitanje za Zolu. Jer misliš kratko jasno da to je Zola na neki način da ti smeta ka tvom putu, ka prvom mestu i ka tvojim ciljevima s obzirom da te ne dozvoljava da komentarišeš? Nije, on će sad opet reći... Pita mi ono mišljenje, ti ćeš sad... On će sad opet reći što priča meni kad smo tu sa ljudima. Ne smeta meni komentarisanje, smeta mi provokacije. Ti si provokator, naravno da sam provokator. Kad neko iznesem svoje mišljenje, ja, dobaci, da ti staje na put, neće neki mi porodicu, da. A za našu budućnost je potrebno i da se zaradi novac. A prvenstveno za budućnost mog deteta. I bez lažne skromnosti želim da pobedim, jer smatram da imam sve kvalitete jedne pobednice realitija. Okej, okay, Miksi, hvala. Evo pitanje za Zoru. A on mene ucenjuje, ako ti je bitnije komentarisanje, široko ti polje što dalje od mene. Ti ćeš i dalje nastaviti da komentariše što znamo. Evo ja za Zolu da postavim pitanje. Zola, te postavljam pitanje. E, kaže ovako. Šta misliš, kako će Miljana reagovati, sad sam ja parafrazirao, jer je Fran pisao reagirati, to znate šta mislim. Šta misliš kako će Miljana reagovati kada vidi klip kako pristno igraš sa Deniz? Rekao sam mi sve kako sam igrao, na koji način igrao. Si baš sve rekao. Ja evo, Fran je bio sve dok ima tvrdi. Da si umarno za dupe kao kroz igru dva puta, tako tri, onako kao slučajno, ali... Majke mi, neozbiljno. Jedva čekam da vidim ako jesam. Dobro, ti si bio na 69%, sad pošto... Sad kako će reagovati? Ček, pitanje, kako će reagovati Miljana? Ona kaže, dobro, ajde, ne znam kako će reagovati. Rekao sam joj sve što sam, što smatram da trebam da joj kažem i u stvari što se desilo. Tako da, ono, totalno mi je to... Mislim da će biti kusni. Mene je sve budilo 10 ljudi, otkrivalo da odem na žurci da vidim šta se izvini. Desilo, kamera, namjerno bežim od kamere da vidim zašto me zoomira kamera, non stop kamere idu za mnom, zoomiraju me u facu, u mali prst mi zoomiraju, tako da ne znam šta je bilo, ali znam šta je on meni rekao. Ja završim samo, pošto ona kaže da je iskrena i da sad odgovara iskreno, evo ja ću reći da ja neću biti iskren uopšte ovdje, ni pred vama, ni pred javnost, ni pred novinarima, ni pred ikim kad je naš odnos u pitanju, sve onako kako ona kaže. Dobro. Jer misliš da ideš liniju manjeg otpora, jer misliš da daješ ljudima tek za pravo, ono baš što sam ja i komentarisao na pretresu kod Milana, kad tako kažeš da izgubiš svoj stav i svoje neko mišljenje, da ispadne da čutiš nekome, misliš da si iskren onda u tom odnosu prema njoj lično? Prema njoj lično jesam iskren, ali prema vama ne mogu biti iskren. A koji je razlog toga? Neću, pa eto razlog, imaju neki razlog, ne želim da pričam o tom. I zamolio ovim putem druga mog Baneta, kod kog se nalaze moje dokumente, da dostavi moje dokumente u produkciju, jer mi trebaju da bi išao na suđenje. Okay, Zola, da ne bi imao problema. Reci mi, da li kad tako kažeš da nećeš biti iskren? Pa sa državom.
kad kažeš da nećeš biti iskren prema narodu i sve to, da li misliš da, da na neki način samim tim daješ do znanja svima da ti nije ako stalo... Ako ja budem... Samo završi pitanje, da mi da ti nije onda stalo od ka šta će narod misliti o tebi? Pa, nek misle šta misle. Ja ovaj, ne mogu sebe da dovodim u te situacije više ovaj, da s njom imam te ratove koje sam imao. A ako bi bio 100% iskren, ne bi izašlo na dobro. To je moj znači, nešto. Postoji nešto što... Pa, naravno, on baca sumnju na mene. Pa mi nema kao što sam i navikla da tebe priča, da spava na ovom krevetiću, pritom slobodna izolacija, slobodan krevet. Nikoga iz kreveta nije isterao, on je taj bio koji je mene ostavio, rekao je završavamo, komentariši ti samo, komentarisanje ti je bitnije od naše budućnosti. Iskreno da ti kažem, smatram da se plaši jačih muškaraca, da mi nikada nije stao u zaštitu, kada je ova zadruga u pitanju, kada me najstrašnije vređaju, pritom Marko Osmančić, ja ničiju porodicu nisam uvredila osim one pesme koje sam otpevala, a da me vidi babo da se opijem 7 jegera, što smatram da baba nije. Nisam uvredila Darilinog oca, ja sam rekla šta želim tuđim porodicama, želim i svoju. I tako Miksi, da, nema... ovo sada glumljenje žrtve i prebacivanje lopte na mene... Zola više drži nemo... glavu dole nego gore, ali nema veze. Mateja, ja ću te pitati kao neko ko je nepristrasan u ovom odnosu. Dobro. Kako tebi izgleda ovo kad Zola kaže on neće da priča, bit će neiskren prema svima? Evo, pita Mateju... Ma tu razlog zbog čega ne mogu. E, pa, a ti ne želiš kažeti ja. Ma razlog je što, ako bi ja svoje stavove iznosio, i ako bi... A ona ovo što priča, ona govori da ona... Ja pričam šta me povredila. Ali ima milion stvari koje su mene povrijedili od kad sam došao ovdje, koji su me strašno, katastrofalno povrijedili. A bilo, ako jedan od tih stvari... Pa ja znam kad si ti ušao, ovdje sve to boli me kr za sve vas, osim za Miljanu. E pa, nakon, to, nakon te moje rečenice, najgnusnije stvari sam možda dobio od tebe. I možda ti si rekao, Zola, da te više puta gnusno uvredila tebe i tvoju porodicu. Ne samo to, ne radi si samo o tom. To je uvredila kata... sam ti porodicu. Pa znaš da jesi. Jesam. Okay, ja u kom ste odnosu vas dvoje trenutno? Jeste u vezi i dalje? Ja se neću svađati. Ajmo što ti cura, ja ju kažem, prije nego što je došla na radio, ona dolazi... Jeste zajedno? Ona dolazi... Ja smo zajedno, ali ja kažem, naš je odnos takav da se može večeras desi haos između nas. Zola, ja ću ti znamo, to prije. Ja ću postaviti konkretno pitanje. Da li misliš da je pošteno da ti 8 mjeseci trpiš nešto u sebi i ćutiš, a nećeš da kažeš nikome koji je razlog, a s druge strane imaš Miljanu koja govori sve što na umu, to na drumu, i kaže, i posvađa se, i pobije se, i haos, ali kaže stvarno ono što misli. Nisam doživio za ovih 5 sezona od Miljane da nekome nešto misli i da ćuti to u sebi i neću da kažem i to. Nisam ni od tebe to navikao, jer misliš da je možda bolje da neke stvari kažeš, pa de puklo da pukle, će to i Miljana više ceniti kad kažeš, nego kad ostavljaš prostora da mi sada ovdje i gledalci razmišljaju ko zna šta ona tebi radi, ko zna šta ona tebi govori. Nije ni ona 100% iskrena kad kaže da priča sam iskreno. Ona priča sve stvari. Ona priča sve stvari, na primjer, koje njoj smetaju. Koje me ponižavaš, degradiraš kao ličnost, degradiraš kao osobu. Evo sada te ja pitam, da li si ti mene degradirala u svom izlaganju sad kad si pričala? Šta misliš, da li su me jednom rečenicom degradirala? Da li me degradiraš svaki dan? Da li me svaki dan provociraš? Koliko si me puta opsovala? Kakve stvari... O kakvim stvarima ti i ja pričamo? Pa, mislim zašto da Miljana, su naš prioritet? Vidi Zola, mislim da Miljana... Zamisli da ja sad krenem s tobom da se svađa. Sovišta je sad ovdje rekla više degradirala sebe nego tebe. Ne, tako da mislim, kad ti degradiraš nju, da ti ona vrati s tim nekim uvredama i tako, razumiješ? Razumiješ? Za mene je degradiranje. Ako si ti već kažeš da jesi, dobro, ako si ti svom dečku, momku kojeg voliš, hvala, na neki način pomogla. Jer bilo degradiranje ono sa Denisiju. Na neki način pomogla da uđe ovdje. Čovječe, kakva si ti onda osoba ako ćeš mi svaki dan to nabijat na nos? Dobro, a da te pitam, razumiješ da si ti nju degradirao sinoć sa onim sa Denisom? Koja mene ponižava, a ja ti pomogla kuću što sam potpisala hipoteku i ostalo i 100.000 eura kazni, šta da me nisu vratili? A kako kuću si potpisala? Potpisala sam menicu ako pobegnem da mi bude oduzeto sve.
Nema veze, ima Boga, to je to. Ma ženo, draga, pa znaš, čekaj, da progovorim dvije rečence, da su kanalu najvećem. Sad ja idem da bih... Da su najvećem kanalu. Jer ne mogu da se suzdržim. Čekaj, Zola, sad kaže Miljana da je ona stavila hipoteku na kuću. A ne, zanima me to njene. Uopšte neđa pričam o ugovorima, o tim stvarima. To je zabranjeno da se priča o to. Ja o tom neđa pričam. Okej, ja neću, ja pričam ono što Miljana priča, sad ponavljamo. Da je ona pobegla zbog tebe, stavila hipoteku na kuću. Stavila hipoteku na kuću, je li obećala ovoj kući da neće pobeći, a pobegla je zbog tebe da bi ti ušao ovdje. I spominjala je to da si ti imao razne neke stvari preko kojih ona ti je prelazila, neke pare kad god si imao da si bežao i to nekih 10.000 evra nešto je spominjala. Ne znam komentariš. Stvarno izvinim, Banja, ali ovo poštujem. Toliko me blam da pričam ponovo o ovom. Znači, već četvrtu sezonu da ja pričam ko je kome šta uradio, šta, ko za koga radi neke stvari, ko se kako ponaša. Mene je to iskreno. Okay. Kaži mi za ovo jedno pitanje samo. Dužno poštovanje prema tebi. Nema problema. Jel stojiš pri prošlonedeljnom potezu iz Zadruge? O Bože, iz Radio Amnezije, kada si rekao da bi zaprosio Miljanu i da bi se to ovdje napisao? Ja sam to, ti Mateja, rekao, ali vidiš kad se ona vratila, razumiješ, cura je totalno kontra drugu neku stranu krenula da priča. Vidim da te baš taj psihijatar gotivi, ono. Pa ono, vjerujem da me baš veliki pozdrav za njega. Grose, pozdrav. Evo, okej, Zola, hvala ti puno, hvala Miljan, je to ne malo ranije otišla i prekinula. Hvala ti puno, brate, hvala ti. Ćao, pre nego što nastavimo na sljedeća pitanja i pre nego što pozove Milicu Veselinović da se priključi ovdje kod nas u studio, imamo pitanje od Frana za Milicu, nadam se da će odmah posle pesme stići kod nas. Ja ću najavim sljedeću pesmu. Pesma nosi naziv Crna magija, ako se ne varam. Idem odmah na pesmu, neću puno pričati o tome. Kaže Tara za crno srce, možda je to za Mateju, ne znam stvarno. Ali ajmo odmah na pesmu i očekujemo Milicu Veselinović kod nas u studiju. Idemo na pesmu.